Ljudi, sada već dobro vidite, zato što... Jedan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kupaš čips? Šta? Kad kažemo isto vreme jednu riječ, brojimo ovako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kupaš mi čips. Ako staneš ovo dok ja brojim, ne kupujemo čips. Dobro, neko budeš i čips. Pa dobro to, ja sam izbrojila. Kupaš mi čips? Ne. Da. Uruša ne se. Ne serem, nemo ti da sereš. Mislim, Uroš je malo ono dete. Fiu. Kako bi rekao naš drug. Aca Pantelić, Smorina. Ju, reci ću te Aci. Šta mi može, da ga isprebijam. A, ti Acu! Da. Združimo se ja i Aca, vidite mi Simića i Časkom moderama. Dobro, Simić i Aca da prebija, ja ću tebe naravno, tebe mogu malim prstom da prebijem. Kako zove. Koliko sati preuroše? I ljudi, sada ljudi ćemo probamo, radimo parkour do onog lika. Tamo da popijem jedan napitak regeneracije. Skoči nadal. Ovako. Ja sam i noob inače do parkouru. Vidi ovo. Ne. Poginuli smo ako se svide ovaj video. Šerujte, subscribeujte i lajkujte klip. I pozdrav do sljedećeg klipa.